Slobode i pravde, poljoprivredne talase i evo nas danas po ovom zaista sunčanom vremenu nekih 35 stepeni. U narednim trenucima reći vam zašto je to sad važno tih 35 stepeni i ova česma meni iza leđa i mojih saradnika pored. Dakle, nalazimo se u Velesu, opština Lučani, ali ovdje nismo zbog uče i zbog te proslave trubača, te manifestacije koja je ovdje blizu. Ovdje smo zbog mnogo ozbiljne stvari. 21. vek, u ovoj opštini i ovim svim okolnim selima kojim ćete vidjeti, nema vode. Isključili su vodu. Stoji nešto sela ostalo bez vode, a ovo je česma koju su iz Srpske napredne stranke i ova vlast odavde onako glamurozno otvorili i rekli evo, ovo dajemo meštanima ovoga sela i tako su odavde u drugim nekim tim selima i rekli su evo, konačno vodovod i sela da imaju da piju vodu. Ajde da se napijemo vode pa da krenemo dalje. Ministre Krkobabiću, ministre Nedimoviću, možda nas čuju preko ovih cevi. Nema vode, ministre Krkobabiću. Ti si novi ministar za selo i to je ta budućnost sela. Nema sada, evo pred 10 dana isključili ste vodu, ljudi gaje ovdje stoku i njima je svima ovdje katastrofa. Ne znam kako to da vam objasnim, ali plastično je tako da ljudi čupaju kosu sa glave. Imaju ljudi koji imaju 100 krava. I pričamo sa čovjekom i kažemo, ajde doćemo da uradimo live kod tebe, poslaćemo tu poruku i tamo da počnemo da radimo live, on dobije poziv telefonom, tačno njegovu suprugu, i on tako nekih 10 minuta pred live kaže, ja sam zadovoljan sa vododa. E, moja Srbija. Pogledajte što rade. Strah usađuju ljude da ne bi izašli napolje, da ne bi pokazali muku koju muče, da vidimo te krave, da vidimo uginulu stoku koja jednostavno uginjava ovih dana baš zbog toga što ne mogu ljudi da postignu daju toliko vodu. Nismo bili u prilici to da pokažemo na ovom domaćinstvu u Velesu, zato je neko čovjeku pretio. Nije važno. Mi smo ovdje razgovarali sa meštanima, važno je nešto drugo. Ti ljudi su nama rekli ovdje šta su imali da kažu mimo kamere. I to je ono što je najvažnije sa tim, sa tom porukom ćemo otići nazad. A poruka je da su svi protiv ove vlasti, protiv ove lažarije praznih česmi, ljudi koji su uložili 6 miliona dinara samo iz ovog sela u ovaj vodovod, a da su novca 27 miliona dinara iz gradskog budžeta uložili da naprave ovaj, da kažem, cevovod i da ovdje postoji voda. I sve pare koje su uložene jednostavno su isparile kroz ove cevi koje smo dovikivali ministra Nedimovića i ministra Krkobabića. I sada moramo ovako da pijemo vodu. I znate šta? Ovdje što su mi sad ispričali, sad ćemo da idemo polako prema selu, da vidite. Ovdje, znate što je problem? Oni domaćini koji imaju 100 krava, peđa, te da govorimo, oni koji imaju krava, traktore, sisteme i oni ljudi mogu to da izdrže. Imaju tu izvore, kažu, sa tih izvora kupe tu vodu. Ali šta ćemo s onim domaćinima koji imaju jednu, dve krave, nemaju sistemu? Peđa, ajde ti držiš krave, kakva je to muka, ispričaj. Pa velika, u ovom periodu sad kad su temperature ovako visoke, znači krava strašno mnogo vode koristi. Ja verujem od 100 do 150 litra. Evo i mi dok stojimo sad ovdje, vidjeli smo par cisterni, ljudi idu, znači snabdevaju. Ko nema cisternu, to je muka, ja ne znam kako, uopšte ne mogu da zamislim kako se ti ljudi snalaze. To je strašno, strašno. Danas u 21. veku nema ti vodu, znači na selu, strašno je u grada, u selu još gore zbog životinja.
vidjeti bi se nekako iznašali, za životinje strašno, ono svaki dan mora da piju, znači kao, bez vode ne mogu da prežive. A ne samo jel, ovaj kraj, tu su i ovce u pitanju, ali tako? Pa da, i kod nas u Kraljevo, znači to su sva sela, imamo i sela oko Požega, oko Kraljeva. Isto nema vode. Isto nema vode, to nema vode uopće. Oni asfaltiraju neke puteve 200-300 metara, asfaltiraju selu i zamazuju oči sa tim asfaltom. Nevjerovatno. To ne vredi, znači to ne može. Ajde od nas ovaj pošaljite samo sliku, a ti ovaj, samo reci isto, vidim da tu dosta reka i dosta i... Presušilo, sad pa jeste, jako veliko jeste, jeste, evo kažu da je Belica baš ovdje, kaže ona na nekom minimumu, kaže, svi potoci koji se ulivaju u nju, oni su već presušili. Da. To je strašno. A ovdje je bogato vodom, znači samo da država hoće da investira u arterijske bunare, da se pomogne ljudima, tu na nekim dubinama od 100-150 metara sigurno da ima vode. Ali to mora država, to ne može pojedinici da stanu da radi. Jasno, i ono kada kažu da razvijaju selo, da selo postaje svemirski brod u ovoj zemlji, kako oni kažu. Mi dolazimo u sve goru situaciju, ono, em što ste vidite ovdje napuštene kuće, sad postaje, nema vode, sad će još malo da isključe vratno i struju. Ja ne znam koja je perspektiva zaista ljudi, evo, reci nam Viktore, ti kao ovaj čovjek koji se bavi omladinom i za ostanak ljudi, mladih ljudi u selu i onih da, koji su otišli nek vratimo, koja je sad budućnost kad isključiš vodu? Kako sad, šta da radimo? Pa promjena sistema i rušenje ove vlasti, to je početak. Prvo da bi mi mogli da vidimo gdje su sve problemi i da vidimo sa, da kažemo, Evropom i BRD-em i ostalim evropskim, da kažemo, partnerima koji su projekti da bi oni mogli da nam pomognu jer smo u teškoj finansijskoj situaciji kao država trenutno. Ali to moraju budu veliki projekti, tačno da se zna gdje se plasira novac, a ne samo za određene projekte i za određene ljude. Jasno, dakle... Pod ovakvim okolnostima ne možemo pričati o ostanku tih mladih ljudi ili braća. Peđa, koliko ti imaš krava? Koje šta? 6 krava i jednu jedinicu. Kaži mi kakva je situacija sa selom, pošto suša je vjerojatno i tu ima slavno. Pa jeste, suša je dosta i seme se smanjeno, evo i silaža je sad i kukuruz je, ja mislim, 50% sigurno, a neki delovi gde su na pesku. Jesi počeo da rade silažu? Pa nisam, ja zalivam, još nešto zalivam, pa neću. Još je zelena, dobro. Još je zelena, a ovi koji ne zalivaju, oni već moraju za utorak, sredu već moraju da krenu da se lije. Kako stoji kukuruz, recimo, je li počeo da naliva, je li imamo nešto? Pa on je krenuo, bila neka kiša pre 15 dana, ali ove temperature su ga sad potpuno iscrpile, znači on je sad već... Soja je potpuno stradala, soja će biti katastrofa dole u Vojvodini, soja nema ništa. A reci mi, Peđa, ovaj, kako, šta da kažemo sad tim ljudima, evo, tu ima puno ljudi koji nas sad i gledaju, kažu, sela, šta, kako da se snađu, po tvoje proceni? Kako, oni nemaju ljudi cisterne, oni nemaju traktore, šta da rade ti ljudi? Pa znate kako, tu je trebala država da stane, znači već ako nema, ako je ovakva alarmantna situacija, tim ljudima znači da se obezbede cisterne, znači kamioni, vojska neka dođe, znači mora se obezbediti, ne može se pustiti sad na milost i nemilost. Yes. A i ovi što imaju, oni ljudi znači moraju da sipaju naftu, moraju sve da pumpe, moraju da pumpe, znači, yes. Oni nemaju subvencije, nemamo subvencije ni za to gorivo. Dakle. Znači to je još gora muka, barem da su dali tim ljudima koji imaju cisterne. Ne skidaju ni akcize. Pa ništa, barem da su rekli sad evo vam sad nafta, barem ako vučete, ako se mučite, evo vam nafta gratis, dat ćemo vam to. Nego niko ništa, oni se samo prave ludi i samo čekaju nešto. Da. Znate što je još najstrašnije, da ovdje su juče, a tu smo dobili informaciju, juče su ovdje kada smo mi najavili da će doći, da ćemo doći ovdje da radimo ovdje taj live, došli su od jutros ljudi iz Srpske napredne stranke i pretili ljudima da ne smiju da uđu u live i da ne smiju da govore ništa. Ljudi su to pričali ovdje po selu. Ali kako da vam kažem, time oni ne mogu da uguše istinu. Evo, mi smo tu, čuli smo šta pričaju ti ljudi, meštani, ne moraju pred kamere, nije važno. Čuli smo mi, prenosimo poruku da ti ljudi niko neće glasati više za ovu vlast. Vlast je uradila nešto što do sad nijedna vlast nije uradila. Uzeli su pare, prevarili su ljude, evo rekli smo 6 miliona su samo meštani ovog sela dali za to gorivo, za tu vodu, za tu opremu i za svu tu instalaciju. I na kraju su dali 27 miliona dinara iz budžeta, evo ljudi koji su malo i pričali, 27 miliona iz budžeta, opštine Lučani, i sada to ništa ne funkcioniše. Tu je naravno neko uzeo, naravno, debele pare i zato niko ne odgovara u ovom trenutku, ali odgovarat će sigurno za sve to. Pogledajte kako je to selo, vidite vi kakav je taj put. Dosta sve to loše, znači ništa ne liči na ono što ministar Krkobabić priča.
na televiziji, naročito na nacionalnoj televiziji, Radio televiziji Srbije, nekako sve više kuća, kao što vidite, se napuštaju, ljudi odlaze. Ali ono što je, ja ne mogu opet da to shvatim, pa ljudi, kako je moguće da niste doneli ovde cisternu za ljude, bar da piju vodu? Da ste doneli ove flaše ljudima, da bar da ne može svako ni da dođe, ti starih ljudi koje smo videli, recimo ako bi punkt bio ovde u centru sa tom cisternom, pa što ne nosite ove flaše, pakete te vode, 10 dana su isključili su vodu. I sad neki kažu zbog sabora trubača, zbog tamo dole, ono što rade u Guči, neko opet kaže da ih kažnjavaju, pošto se ovde oseti taj nemir među ljudima, koji otkazuju poslušnost i neće da više veruju, u stvari ne veruju više ovoj vlasti, ali ih ucenjuju i prosto, eto. Pogledajte vi ovu lepotu ovde, pogledajte vi kako to izgleda i teško je sad naravno, zato što selo jako razbacano sa kućama, ne možemo da obiđemo jednu po jednu kuću da biste videli reakciju ljudi, ali prosto, evo, pogledajte. Ajde da probamo da priđemo, ovde su neki ljudi izašli. Ajde probamo da porazgovaramo priđe sa ljudima. Da vidimo mi tu situaciju. Ajde, Peđe, da vidimo šta kažu ljudi. Da li su raspoloženi? Sad ćemo da vidimo šta kažu meštani. Evo, pogledajte sad kako će ljavati, vidjet ćemo, ali u suštini... Dobar dan, ljudi! Da vas pitam, ima li vode ovde kod vas u Česmalu? Vode ima, da se pije. Da pijete, ali imate li vi u Česmi tu gradsku vodu? Je radi gradska voda? Izloška, ali ovo što se uvela voda zove cevi, radi to? A, nema to. A to ne radi? Koliko dugo nemate vode? Nema da kiska, kako da radi voda? Kako? 15 dana. Dolazi cisterna iz grada da vam pomogne. Ne. Nema ni cisterna. Nema ovde, nema posle. Jel imate stoke? Pa imamo. Pa kako? Kako se slavazite sa stokom? Neki izvora to je to i... Dobro, to vi privatno sa cisternama. A ja vas pitam, jel vam pomoći? Onda cisterne rade i tako. Učemo. Evo da neki ljudi nemaju ni cisterne, pa ja bih baš se patio, jer mislim da se strašio. Ko te pita, zato? A koliko dugo kažete nemate vodu? Pa 10 dana. Jel imate neku ideju koliko će to još potrebati? E, to ne znamo, zavisi od središnjeg. Mi smo bili tamo na Češkoj, ono je središnjeg. Da, da, pa dobro ste rekli, razumeli smo se središnjeg. Nećemo da vas smetamo, idemo malo, obilazimo selo. Dobro, valja. Vidim da ste izašli. Valja da se sete neko da ima i selo. Pa evo, postoji 120 sela ovde smo čuli, koja su ostala bez vode. 120 sela u okolini, skroz. Nije to ono što oni kažu 13. Ja sam se uveren da je to daleko više od 13 sela. Pa ne znam, ima... A recite mi, inače, kad ima vode, ali bude normalan pritisak i to? Jeste, sve okej. To je normalno, i do skoro je bilo normalno, a sad je... Da niste vi nešto pogrešili, pa vas neko kaže, evo? Možda malo politički. Politički malo. Ajde, samo našta malo vode, ako nije problem. Ima, ne. Čekajte, ta valja voda. To je iz Gunara, jel? Rzaška. A Rzaška? Ja imam. Kako ne znam. Ajde, ljudi, pogledajte, tako. Evo, ljudi su se snašli. To je taj prirodni pad, jel? Evo, izvorska voda. Ovo što Srbija ima, to nema niko. Pogledajte vi ovu vodu. I to je zdrava voda, ali ovu izvorsku vodu nema, to imaju retke kuće ovde u selu. Nažalost, ovaj domaćin je znao da sačuva taj izvor, znao je da treba čuvati vodu i svakom čast na tome. I Srbija treba da razmišlja na ovaj način. Vodu treba da čuvamo, kao i što treba da čuvamo životnu sredinu, prirodu. I vidite kako je to sad važno kada imate svoju vodu. Ali nažalost, 99% u selu ljudi nose vodu kroz... Cisterne, snalaze se kako mogu, teško je i žao me što ovi ljudi ovo prolaze, ali treba istinu Srbija da zna. U 21. veku
Ne možete da ostavite ljude bez vode. Cisterna je morala ovde bude. Morali ste doneti ove plastične boce sa pune vode i da delite tu bakama, dekama, ljudima. Ne može tako. I prekinite više da se ponašate osijano i počnite da razmišljate malo o ovim ljudima. Ako ne razmišlja ova država ovim ljudima, ko će drugi razmišlja? Idemo da nastavimo put. Vas, mama, izvinite što smo vas. Nema problema nikakvih. Ali mi je drago evo, da smo sasvim slučajno i imali priliku mali da razgovaramo sa običnim ljudima. Doći će voda kad bude kiše. Znači da se molimo Bogu ili Bogu, kao Indijanci. Bogu, nema ljudi, da Bogu samo. Da, da. Ili kao Indijanci, onaj ples, onaj čuveni. Ne znam da li je vajda da obavimo ritual taj. Ja ne znam, morat ćemo malo u Arizonu da odemo pa da vidimo. Da naučimo. Da naučimo da plešemo. Ja da prizovemo bogove. Kako se vi zove? Aj, Raško. Raško, imate vi ovde, je li ovo hrast zapisa gore? Nije. Jel imate ovde negdje? Ima hrast, veliki, to je, ovde zove se Radanova gora preko ovde, ne vidi se odavde od ove vikendice, ja mogu... Ja imam običaj kad god sa mojim saradnicima, ja zaista uvek običam taj hrast, da. Sa velikim poštovanjem, i vama kao meštanima, ali i selima gde ulazimo. Da. I ja vam se divim ovoj lepoti, vi zaista imate od Boga dano tu lepotu, ali malo ljudi da se više pobrinu za ovo što je najosnovnije, pa će biti sve dobro. Pa sad može, ne može ništa. Još nije urađen taj zahvat gore, rzao, dok se to valja... Sve mogu da razumem, ali cisterna je morala biti ovde. Ja vam to kažem, morali su te bake i deke. Znači, moramo malo više da razmišljamo jedni o drugima. Ja samo to mislim, ima neko ko je plaće za to. Ima neko ko je plaćen da vodi računa o tome. Ne mislim ni o nama mnogo. Pa, vidimo i sami. Hvala vam puno, prijatelji. Evo vidite, znači, meštani su vrlo skromni. Tu nema šta se kaže, su ljudi skromni, ali svima je jasno sve. I evo, razgovarali smo zaista sa mnogo, mnogo ljudi. Nemojte, pred kamere kažu, čuli su da ćemo mi doći, znaju da će doći ljudi iz Stranke slobode i pravde, iz Odbora za poljoprivredu. Svi su obavešteni, bili su, hvala lepo, bili su i još jedno da ponovim, da ih posete i da ne izlaze, ovaj čovjek će možda imati problem sa što je izašao i da kaže, ali možda nije bio kući kad su oni bili jutros, pa nije u toku šta je rečeno, ali ono što je važno da danas još jedno ponovim. Srbija mora odmah da podigne svoju poljoprivredu, a podići je na način, tako što će da vrati 12.000 dinara po hektaru. Dakle, odmah da vrati tih 12, kako kad su ovi došli su borili na 4.000, to moramo da kažemo, da moramo hitno da obezbedimo gorivo za poljoprivredu bez akciza i moramo imati i oni koji potpišu ugovor sa državom, moraju da imaju garantovanu cenu poljoprivrednih proizvoda. Ne možemo da dođemo u situaciju kao što smo sad, da gušimo potpuno stočni fond u Srbiji, da ostajemo bez svinja. 1,5 milion svinja manje imamo u ovoj godini nego inače, kako smo zadnjih 20 godina imali prosek, a govedarstvo nam totalno se uništava. Mi smo baš dosta vremena posvetili govedarstvu i ono, Peđa, ono što je meni važno da mi kažeš, šta bi još bilo značajno za poljoprivrednike u ovom trenutku da podignemo tu, da kažem, tu svest i da podignemo entuzijazam poljoprivrednika. Šta misliš da je važno da uradimo u tom nekom narodnom periodu? Pa eto to što ste vi rekli, znači ti 12.000, znači nije sad to, neće ni ti 12.000 da bude ne znam šta, ali da vidimo, znači da se nešto vraća, da se da neka nada da čovjek vidi da može da ostane i da opstane na tom svom imanju. Znači dajte, znači to je bilo, znači 12.000 je bilo onda, dajte ti 12.000, dajte tu znači regresirano naftu. To su sve neke stvari, nije to nešto sad da kažem ja mnogo, ne, ali znači, u ovakvim situacijama to znači. Dajte da otkupimo, ne može sad paradajz bude u Leskovcu 10 dinara, ne znam, u Novom Sadu, u Beogradu bude 200, pa dajte, pa da mora se nađe neko da otkupljuje to, da neko uzima tu robu. Evo za maline sad 400 dinara, ministar kaže sljedeće godine neće bude ta cena. Pa otkud on zna da sljedeće godine neće bude ta cena? Znači ovdje se samo plaše da seljak ne zarade. Ovdje je samo bitno da seljak ne smije da zarade. I svake godine se po jedna grana proizvodnje guši. Evo sad, znači, mlečno govedarstvo sad trenutno, ono je u katastrofnoj situaciji. Evo, krave su 120, 130 dinara, znači, na kilo. To je masa ljudi sad prodaje krave. Jer ljudi nemaju račun na ovoj ceni mlijeka, na ovoj ceni hrane da rade tu.
Neko nam nije 6-7 godina nije cena povećala. A svi inputi koji ulaze u godinu su poskupili. Jel može to po ovoj vrućini? Pa ćemo kad mora. A ja da vas pitam, ovaj vrućina i vredni ste, kako bez vode bre ljudi? Pa imamo neke izvore svoje dole u potoku, pa uključimo pumpu i prebacimo, vratimo se na stare, one prije rzava. Dok nije bilo rzava. Dobro, a recite mi šta oni ljudi koji ne mogu da taj sistem primene kao vi? Pa traktor i prikorica, kanistere i sad... A šta oni koji nemaju ni traktore i cisterne? Jo, njih ne pitaj. Da, da, strašno. Zato smo i došli u ovo selo da pokažemo Srbiji da kako je ovo lepo selo, šta vi imate kao bogatstvo, a ujedno da nemate ono što je najosnovnije. Vodu. Tako je. Pa problem je rzao dok ne bude završen. Jeste. Tamo ovo... Ja mislim da je problem što nema cisterne ovde. Trebali su da obezbede cisternu ljudima, da imaju da piju vodu. Ili znate šta su još mogli? Mogli su da kupe ove flaširane vode pa da odnesu tim bakama, dekama. Da, koji ne mogu da... Koji ne mogu, razumete mi šta? Ja razumem da ne možemo protiv prirode, jasno mi. Ali malo nešto i drugo razumem. Da je sad sabor trubača u guči. Pa malo tu ljudi, puno ljudi kažu da je to malo nema vode zbog toga. Pa guča mora imati vode. A u slučaju da nestane u Čačku, isključit će i guču da bi Čačak imao. Da, da. Veće mesto, normalno. Jasno mi, ali onda to treba i da kažu da postoje probleme, a ne da nam je sve super, a... A gde ima to da se kaže? Evo, možete i za naše slobodne ovde talase, možete i tu da kažete. Evo, upravo ste u live-u, gledala Srbija cijela. Da. Znači, iskreno, evo, uključeni ste uživo i ovo pričamo da bi Srbija... Zaista ovde ne govorimo o politici, politika nas ne interesuje. I ja, mene to ne zanima. Tako ja je. Ja se dajem privatnim poslom. Tako je. Ali mene zanima život. Tačam prema tako je. Dobavljačima sam. Jeste. Ali znate što bi ja, moram ovo da zaista vidim, da je ovo jedna od režih kuća koja ovako fantastično izgleda, da vi vidim radite s kamionima, ne znam samo se rade, valjda. Se rade, jeste. Eto, vidim da je visoko ovaj deo, da možda uđe. Jeste, rade, reklame, tende, bazene. To je fantastično da niste u Čačku, nego ste ovde. Pa, ja, da sam u Čačku, samo bi mi smetalo. Ja imam ovde posla i previše nego da sam... Svaka čast. Jel tako kaže, ako je neko majstor, doći će... Doći će iz cele Srbije ljudi koji treba da uradi dobar posao, slažem se. Ja bih samo voleo da malo više ljudi koji su plaćeni za to, malo više vode računa o svima nama. To zaboravite. Oni vode računa o sve. Pa to ne može, to nije u redu. Pa nije u redu. Ja mislim da to nije u redu. Nije u redu, ali oni završavaju svoja posla. Znači njih ne zanima, znaš kada ih zanima? Pred izbore dođu ovde po selu, donesu 100 grama kafe, donesu jednu flašu ulja, donesu 1 kilo pasulja i obećavaju brda i dolina. E to je politika. Jel mislite da narod pada na tako nešto? Pa za neke sitne ustupke pada. Ja se nadam da će to promeniti. Pada. Da narod sad vidi malo drugačije ipak stvari. Pada. Politikom se bave dokoni ljudi kojima je interes, neki lični interes. Onaj ko bilo šta zna da radi, dobar seljak, dobar, ne kažem ja, evo, zanatlija, ili bilo šta, on nema vremena za to. Ne. A posebno ovi koji su plaćeni da vode računa o nama. Ma šta da vode računa, on ne može da vodi računa i o sebi. E, imate li pomoć nešto, bar od lokale samouprave za ovo što radite? Ne. Ništa. Ništa. Za ovo što radite ništa. Ne, ništa. Je, obaveze redovno, plaćamo ekološku taksu, plaćamo sve obaveze, znači slovo može uđe na... Srbija, da li čujete vi ovo Srbija? Ovakav uspešan čovjek, što je za mene bilo frapantno da vidim ovako nešto u selu koje je potpuno devastirano, u koje nema ni vode trenutno, ali čovjek, evo ga, na Merdevinama, subotom popodne, niste na saboru trubača, visite na kamionu, vrlo opasno ovo što radite, ne, vrlo opasno. A vidim da imate i lepe godine, onako. Pa, 56. Pa je lovo... To je sin, a? Sinčina, bravo, svaka čast. Koliko ima sin godine? 20. Bravo, majste, svaka čast. Studira i usput radi. E, moja Srbija, ovo treba da bude ponos Srbije. Ovo treba da bude temelj Srbije. I ovo je najlepše lice Srbije. I Srbija će ovo biti. I Srbija će ovo biti, ja vam kažem, zato što ovde treba da se sjate ministri, vlada, predsednici opština, i ovog čoveka tu da stanu pred njim, u stavu mirno. Da im on kaže kako se gradi pravi Srbija,
i brani Srbija. A ne ovi političari koji su plaćeni, koji su u skupštini, koji su u vladi, koji ništa ne rade. I neću da pričam dalje o tome. Vama samo želim da kažem svaka čast. I nadam se da će vaš sin, kako se zove sin? Mladen. Kako? Mladen. Mladene. Nastavi što otac radi, šta da ti kažem? Dobro, vama svaka čast. Studira usput, pa vidjet ćemo gdje će otići. Nemojte da ide, dajte nek ostane kad ste ovako lepo sve uradili. Jeste za piće, za šta nešto da popiti? Biće prilike, idemo sad malo još da posjetimo, još dalje, da pokažemo ovo Srbiji. Važno je da ovo pokažemo, a družit ćemo se, biće. Ne kažem ja, lepo je mjesto. Prelepo, ovo je prelepo. Yes. Da kažem kao voda, ovo ono sve, ali je narod tanko živi, loš kvalitet je zemlje, usitnjeni su posjedi. Ne mogu da se organizuju, jer velika je stvar bilo sa ispreduzeća gdje smo radili, recimo preći i privatno. Ja sam usput, kad sam prvi dan počeo da radim, vidio da to nije za mene. Jer to tebi zaradu ne može niko da izračuna. Pa tako je. Niko. Kaže, koliko zarađuješ? Pa koliko si sposoban, toliko primaš. Tako je. Jer desi se nekad da ja i on radimo mjesec dana, nije bilo naplate, nisu bili neki lepi poslovi. Ne. Poklopit ćemo troškove, ićemo sljedeće neke. Ali ste izdržali, uporno ste pokazali svoje. E pa jest, od 92. godine. Ja vjerojatno ću susretati ljude i tamo kod mene, ja sam inače iz Šida, ali i po Beogradu, pa imam prijatelje koji imaju kamione i kad budem rekao gdje sam bio, možda će mi ne, pa već radnice radu tamo, znamo gdje je to. Ljudi, svaka vam čast. Ako ste za piće, srati. Vidimo se, živjeli, hvala vam puno, živjeli. Evo, ovo je Srbija i ovo je najlepše što možemo da vidimo u Srbiji. Vredne ljude, otac i sin, gde rade, zaista je fantastično. I htio sam da sad i ova poruka i mojim saradnicima ovde, pošto kada smo krenuli da radimo ovaj live i kada su vidjeli da ljudi uplašeni da neće da pričaju i kad su vidjeli da jednostavno ne sme niko da izađe, a meni moji saradnici onako zabrinuti kažu, joj, pa šta ćemo sad? Ja im kažem, ljudi, od sudbine se ne beži. Verujemo u Boga, verujemo u pravdu, verujemo u slobodu. Namestit će se stvari. I pogledajte, stvari su se namestile. Imali smo više sagovornika nego u jednom live-u. I pogledajte kakvi su to sagovornici. To su par excellence domaćini, privrednici, stočari, poljoprivrednici, ako hoćete. I meni je zaista srce sada onako baš puno i nigde nismo došli onako da ljudi brane sve sve na ovu vlast, da kažu šta ste vi protiv ove vlasti, pa ova vlast je fantastična, zašto vi to napadate, nešto što je dobro. Prosto ljudi reaguju onako prirodno, ovdje nema nikakvog nameštanja, mi smo ušli bukvalno ovo selo bez ikakve organizacije, bukvalno smo banuli ovdje, pitali gdje je centar, gdje je šta i dobili smo odgovore da je ovdje zemlja loša, da se ljudi teško bave poljoprivredom. Dobili smo odgovore da nije došla nijedna flaša iz opštine, iz gradske uprave. Dobili smo informaciju da ništa ne pomaže ovim ljudima, čak i uspješnim biznismenima, bakama, dekama, niko ništa ne pomaže. Evo ga, ide jedan mlad čovjek, ovako vidim, ručka usput, opušteno, samo ti nastavi, ne se kiraj. Kako se zoveš? Radoše, živiš u ovom selu? Pa da. Kako bi zovem? Pa, znači kako, imamo sobstvene izvore i onda... Hvala Bogu, vi koji imate te sobstvene izvore, inače bili smo dole. Ima puno ljudi koji nemaju sobstvene izvore. Nekad su imali pa su ih zapostavili. I to je ljudska nebriga, slažem se. Pa su uhvatili da zalivaju kupinu, inače studiram, a došao sam sad... Kako se jede lepo u Srbiji, pogledajte, to je jagnjetina, to sve ide kako treba. Ovo je sad se krepa, a nisi na saboru trubača? Pa, nisi. Znači, ipak je lepše ovdje u selu. Pa jest. Evo vidite, drago mi je to da čujem, ali još što se te vas pitam, evo ljudski, ako ništa posebno, zar nije bilo ljudski da ljudi koji su plaćeni za ovo i da vode ovu priču, da donesu bar bakama i dekama ovu vodu, da podele bar tu vodu? Svako ima svoje zaduženje u ovoj zemlji, niko ništa to ne sprovodi. Šta da kažem? Rekao bi mnogo toga, ali razmislite kad budu sljedeći izbori, možda bi trebali baš da razmišljamo u ovom danu kad niste imali u selu vode i kada niko nije došao da vam kaže šta će biti, da ćete dobiti bar vodu. Svaki čas, živjeli. Eto, vidjeli smo da se lepo jede jagnjetina ovdje, to je dobro. Vjerovatno je kvalitet, da?
ali kako gasiti žeđ? Šalim se. Ovo su sve mladi ljudi, pa i razumem, ali trebali, kad bi otišli dole u selo, gde su bake i deke, gde nema izvora, gde nema ništa, oni ljudi bukvalno saljaju vodu. Ima tih meštana koji im donesu i kažu, ajde da im pomognu, ali... Evo, mi ćemo završiti live ovde, ispred ovog ambara. Baš ovde ćemo završiti ovaj live. Poslati sliku Kobaviću odavde i Nedimoviću, koji treba da vide ovo. Treba da vide ovo kako se ljudi pate u Srbiji. Kako se pate poljoprivrednici, meštani sela bez vode, bez ikakve pomoći za poljoprivredu. I ono što im poručujemo odavde, sram vas bilo za ovo. 21. veke, ljudi. Nemaju ljudi vode, niste doneli jednu flašu vode. Sram vas bilo za to. Svih tih plata, svih tih privilegija, svega toga što uzimate od ovog naroda, kroz poreze, kroz sve. A niste im doneli flašu vode u ovakvoj situaciji. 10 dana nemaju vode. I još jednom za kraj, sram vas bilo. Hvala.